Drago mi je danas da imamo prvu radnu konferenciju za medije i drago mi je što mogu da predstavim prva povećanja kada je u pitanju fudbalskog branička. U pitanju su fudbaleri koji su pre svega Partizanci, koji su ponikli fudbalskog kluba Radnički i danas smo potpisali ugovore, Željko Dimitrov i Bojan Dojkić su novi fudbaleri fudbalskog kluba Radnički ili povratnici u ovaj fudbalski klub. Ja ću kasnije odgovoriti na pitanja kojih ima, ali bih prepuštio da eventualno pitate njih nešto, pa da nam i oni kažu par reći, ali evo kažem, zadovoljstvo mi je što pre svega vraćamo one koji su ponikli u Pirotu. Želja nam je, kao što sam i rekao posle skupštine, da imamo pre svega tim koji će biti dobar, ali gde će igrati deca iz Pirota. I evo, pokušavamo tu reč da održimo, bit će takva nekakva naša politika i nadalje.